Mahinalno. Ja, vidi ovaj okret. Joj! Spreman sam danas za snimanje, ne znam, ali ste snimali ovo? Glory Days ekipa smislila je jedan brutalan izazov, a to je fudbalski rečko. Ako niste pogledali taj video, imate dole link u opisu, bacite pogled, pa se onda vratite i pogledajte ovaj. Recimo Chelsea, Č-E-L-S-I, 5 slova, ja šutnem prvu loptu, promašim, znači ja ne znam prvo slovo, dam drugu loptu, dobijem slovo E, naprimjer promašim treću, pogodim četvrtu, S i promašim petu. Znači ja imam E i S, znam da je 5 slova i moram da pogodim koji je klub u pitanju. Ne gledamo kako se piše, znači Messi u ovom slučaju ima 4 slova. 4 slova, znači ima SSI. Da, znači ima 4 slova. Kao što Chelsea nije Chelsea. Nadam se da ste shvatili, ako niste, shvatit ćete u ovom izazovu, a ja ću tebi prvi zadati reč, odnosno klub. 6 slova. Stani čoveče. Prvo bi trebalo lako da pogodiš, ima 5 slova, tako da ti treba 5 lopti, 1, 2, 3, 4, 5. A ono što vam nisam rekao je da su samo klubovi iz Lige petice tu. Engleska, Italija, Francuska, Španija i Nemačka. Ja ne znam zemlju. Ne znaš zemlju? Znam samo Znaš samo da ima 5 slova. Za svaki gol koji daš dobiješ jedno slovo. Za svaki klub koji pogodiš dobiješ 1 poen, imamo 3 runde, da vidimo ko će pobediti. Kažu od prvog slova sve zavisi. Može, Gošice. Gošo, brani ovo ne sme da se primi, brate. Tako je, bravo! Bravo, znači ne znaš koje je prvo slovo. Jao, stative i prečke, doći će mi glave. Drugo slovo ti može pomoći, može ne. Pa dobro, on će šutem lagan. Možda da, možda ne, vidjet ćemo da će da ti pomogne. Bravo! Ću šutem lagan. Bravo i za Gošinu paradu, bravo i za gol. Slovo je E. E. Znači imaš 5 slova, drugo je E. Prvo ne znam. Da li ćeš treće slovo da skontaš? Treće znam. Treće slovo ti je mnogo pomoglo L. L. Da. L. Ajde da vidimo dalje. Znači 5 slova, drugo i treće su E i L. Četvrti šut, četvrto slovo, evo. Lagan. T. Četvrto slovo je T. I posljednje, ajde. Jel znaš, nemoj da kažeš koji je, ali znaš šta je? Jel znate vi kod kuće šta je pošto, da bi vama bilo zanimljivo? Znam! Ajde, šutni tu posljednje, ajde. Nećemo vam reći koji je klub u pitanju da biste i vi mogli da pogađate kod kuće. Zato je ovo za publiku šut. Ajde, mora Eurogol da bude. Bravo! A da nije Celta! To je čovek u danas. Ti rekao da nije Celta? Jeste Celta. Čekaj, sam najavio Eurogol. Prvi poen za Savina, pogodio je da je klub u pitanju Celta. Jeste vi pogodili da je Celta? Realno ovo je bilo lagano. 1, 2, 3, 4, 5, 6 slova. 6 slova? Jel mi bitno ovo prvo da dam? Imaš 2 bitna, jako. Jedno je bitnije od ovog prvog. Eto, to si ti pomogao. K. K. Brani Gošice! Gošice brani. Tako je. A znaš već, ovo je bilo najbitnije. Lj. A, znam, ali šutnut ću za publiku. Ovo je bilo najbitnije slovo i tako je. Blizu. Ne treba mi, znam koji je klub, može? Dobro, neka, ovo je za publiku. Ovo je sad red da radi, brate. Pogodio je 2 najbitnija slova, tako da mu ovo I uopšte ne treba. I mi ne znači ništa, jer klub koji je u pitanju je Cagliari. Cagliari je tačan odgovor. Bravo, Đo. Kako si nabao K i L. Ali idemo na drugu rundu koja će biti malo teža. Pošto si bio dobar čovjek, dao si mi klub sa 6 slova, ja ću isto tebi da vratim klub sa 6 slova. Može. Iako je ovo druga runda i malo je teži klub, pazi. Što ovaj pritisak odmah, kao malo je teži klub. Ali daću ti malo pomoć. U Evropi je. Ovo prvo slovo rešava mnogo toga, brate. Ne! Tako je! Kad sam šutno, znao sam. Probajte vi kod kuće da pogodite ovo, nećete znati do samog kraja. Drugo slovo, ne znaš koje je. Znači, izvukao sam se da ne saznaš B. Treće slovo je isto bitno, iskreno. Bitno, ajmo treće slovo. Ovo ako daš možda ti izvuče nešto, brate. Bravo! Bro, kaka zvera od golmana, vidi ovo. Brate, svaki golman koji ima
dugu kosu i traku na kosi, ti znaš da je dobar. Bukvalno. Kao na primjer Beckham. Au, bre. Opa, da, ovo je sad veliko ništa. Možda ti zvuče ako daš oboje, znaš? Ništa, ajde vidimo, da ne promašim. Završetak možeš da pogodiš. Nema! Ne. Posljednje slovo! Jel moguće ovo? Ajmo Savine! Nema kola! Stani sad. Mora pogodiš klub, 6 slova, ne znaš nijedno slovo. Probaj da pogodiš koji je klub. Ako pogodim. Ako pogodiš, brate, svaka ti čast, ali svaka ti čast, evo. Čekaj, moram razmišljati. Probajte i vi kod kuće, pišite u komentarima šta vi mislite koji je klub u pitanju. Znaš da nemam. Malaga. M-A-L-A-G-A! Znam da nije. Nije Malaga, rekao uvijek drugačije. Lorient. Rekao sam ti prvo je jako bitno. Prvo. I da si pogodio poslije 2, N se završava, možda bi mogao da pogodiš. Iskreno da budem, ne bih. Ne bih 100% sa prvim prvo treće. LR, tu bi već bilo... Da bi dobio L i R mora pogodiš, ali nisi pogodio gol nijednom. Imaš priliku i lagano je stvarno, a to mu dođe na 7. 7 lopti, 7 slova, prvo slovo, jel bitno? Prvo slovo, da, pravit ćemo se da ne znamo koje je. Prvo slovo je G. Ajde, da vidimo da li će da bude, neće. Drugo ne znaš. Bravo, Gošice. Lepo je kad ti ne znači da li ćeš dati gol ili ne. Za sada je G. Ne znate još o čemu pričam, ali saznaćete uskoro. N. Za publiku. A. A. D. I posljednje. A. Ubacit ćemo klip od malo pre. Da. Granada, tačno. Slova, dajem ti maksimalnu priliku da... Granada. Evo stvarno bila Granada. Jeste. Ništa, šutiramo dalje. Jel se ovo računa? Sljedeći klub. Opet ću ti pomoći. Iz Evrope. Bravo. Iz Evrope i... Tako, igraju futbol. 5 slova, ajmo momak. Gdje ćeš reću pomoć? 5 slova, prvo slovo veoma bitno. Možda najbitnije. Samo moram se koncentriš. Ovo je sad već ozbiljno. Ti si mi pogodio obe reči. Tako je, znači ako ne pogodiš ovu reč, izgubio si. U našem prvom fudbalskom rečku bez Glory Days ekipe. Može. Opa! Ne! Bravo! Ali, pošto je golman odbrani, ja ću ti pomoći sa prvim slovom i preskočit ćemo ga. Da li će drugo slovo uspjeti da pogodi? Ne. Malo prespuštam, sada podižem. Sve svoje kredite, Savin više ne može da gađa. Sve je stvar u glavi, da vam kažem nešto. Neverovatno. Ali u prvoj si sve pogodio skoro sem jedne lopte. Mora promenim stranu. Bravo! Ovo nije golman, brate, ovo je... Ne znam kako da nazovemo, brate. Dobro, to sve znaš kako, ja nisam ostio bakšiš. Opa! Nije, znaš da je kačio? Kačio je, brate, kačio je. Ajmo, posljednji šut, nećeš pogoditi. Ovo na procenu išao. Posljednje slovo i slovo N. N! 5 slova, posljednje N. Pogodi šta je. Kako je Goša zaključio golo, brate. 5 slova, posljednje N. Ali ovo je šta pozna za razmišljanje? Aha. U stvari, znaš koja mi je omiljena poza za razmišljanje? Ajde. Čekaj da vidim, posljednje slovo N. Baš konačno odgovor je? Moj konačno odgovor je ne, znaš da ne znaš. Luton. Rekli smo težak klub. Sam stavio Luton. Reci mi koliko ima slova da pogodim odmah opet. Ja sam dao ova lepa 7 slova. 7 slova, može, baci. Mislio sam da će biti nešto po 3 slova. Kako nisam rekao ovaj klub malo pre, nego sam rekao ovaj... Čekaj, znaš šta sam, sjetio sam se. Luton! Da vidimo sada. Kako će biti tebi... Ovo se važi 3 slova da mi daš prva. Prva 3 slova da mi daš. Brate, ovakve mački sam dao gol. Može. Ovo ti je A. Au.
Au! Si siguran? Idemo dalje. Znam koji je klub u pitanju. Može? Dobro, ajde. Dobra! Uf. A. B. Može, evo ti. Jaoj, uništi me. Ne. Ovo bi trebalo da je U bilo. Jest. I, da li ću pogoditi slovo R? Da li će slovo R ući u zapisnik? R je ušao, a si namestio nogu, I, da neće G da uđe u zapisnik. I da li će G ući? A dobro. Imamo mačku na golu, ali nije očekivao da promenim strane, brate. Ne, moram da čestitam. Zašto ne znam kako se izgovara? Augsburg. Da, mislim da je tako, ali ima to G pre. Ali ne znam da se izgovara. Jel se kaže, ne znam da se kaže, Augsburg ili Augsburg? Ali nema veze, ali skontali smo, Augsburg. Da, kako sam počeo, očajno se završilo. Ne, iskreno, mnogo dobar izazov. Mnogo zanimljiv izazov za nas dok snimamo, ne znam kako je vama dok vi ovo gledate, ali zanima me da li ste uspeli da pogledate sve ove klubove, jer dok mi ovo igramo, igrate i vi sa nama, tako da i njima možda bude zanimljivo da pogađaju sve ove klubove. Ljudi moji, nadam se da ste uživali. Ako vam se sviđa Fudbalski Rečko koji je smislila Glory Days ekipa, moram da priznam, brutalan izazov koji mi uopšte nije ni pao na pamet. Subscribeujte se dole, pišite nam u komentarima. Fudbalski Rečko, i tebe sam sitam te i prečko! Kad budemo gađali prečke, a igramo Fudbalski Rečko, onda će da se zove Fudbalski P. Zato što je Rečko ostalo od P prečko.